Knjiga ponovljenih zakona, 27. glava. Spomen kamenovi sa zakonom. 12 prokletstava sa gore Evala. Spomenik kraj Jordana. Potom Mojsije i starešine Izraelske zapovediše narodu i rekoše: sprovodite sve zapovesti koje vam danas zapovedam, kad pređete preko Jordana u zemlju koju ti daje Gospod, Bog tvoj, podigni sebi veliko kamenje i premaži ga krečom. Napiši na njemu sve reči ovog zakona, čim pređeš u zemlju koju ti daje Gospod, Bog tvoj. To je zemlja u kojoj teku mleko i med, kao što ti je rekao Gospod, Bog otaca tvojih. Znači, kad pređeš Jordan, onda poređaj na gori Eval to kamenje i premaži krečom, kao što ti zapovedam danas. Načini onda i žrtvenik Gospodu, Bogu svome, žrtvenik od kamena, koji nisi klesao gvožđem. Od neklesanog kamenja načini žrtvenik Gospodu, Bogu svome. Potom na njemu prinesi žrtve paljenice Gospodu, Bogu svome. Prinesi i žrtve zahvalne. Jedi ih onde i veseli se pred Gospodom, Bogom svojim. Ispiši na tom kamenju sve reči ovog zakona, čitko i tačno. Potom Mojsije i levitski sveštenici rekoše celom Izraelju govoreći: pazi, Izraelju, i slušaj. Danas si postao narod Gospoda, Boga svoga. Zato slušaj glas Gospoda, Boga svog. Sprovodi zapovesti njegove i zakone njegove, koje ti ja danas zapovedam. Proklinjanja. Tog dana zapovedi Mojsije narodu i reče: kad pređete Jordan, neka stanu na gori Garizin da blagosiljaju narod ovi: Simeun, Levije, Juda, Isahar, Josif i Venijamin. Na gori Eval neka stanu ovi da proklinju narod: Ruvim, Gad, Asir, Zavulon, Dan i Neftalim. Leviti neka počnu i snažnim glasom neka kažu svim Izraeljcima: neka je proklet onaj ko napravi kip rezan ili liven. Ta stvar je gadna pred Gospodom, to delo ruke umetnikove, čak iako je tajno postavi. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet onaj ko ruži oca svoga ili majku svoju. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet onaj ko pomera među bližnjega svoga. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet onaj ko zavede slepog s puta. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet onaj ko iskrivi pravicu došljaku, sirotici i udovici. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet onaj ko legne sa ženom oca svoga. Otkrio je pokrivač oca svoga. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet onaj koji opšti s nekom životinjom. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet ko legne sa sestrom svojom, ćerkom oca svoga ili majke svoje. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet ko legne s taštom svojom. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet ko ubije bližnjega svoga iz potaje. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet ko primi mito da ubije nevinog čoveka. Sav narod neka kaže amin. Neka je proklet ko ne drži zapovesti ovog zakona i ne ispunjava ih. Sav narod neka kaže amin.